Beogradsko lovačko društvo broji oko 450 članova. Gazduje lovištem Pančevački rit, u kome ima dosta divljih svinja. One se love grupno, čekanjem, a svake godine organizuje se i jedna masovna hajka. Ovoga puta ona se odvija na odličnom terenu, u blizini naselja Dunavac. Vidjet ćemo sad šta će biti gore. Bilo je traga, bilo je svega. Samo dobar raspored i, vidimo levo, i da se ljudi slušaju. Ovo je najbolji metak za svinje, PPRC 4. Taj? E. Taj uđe 9, izađe 9. Vidiš to. Evo ti, RC 4. Su 9 kugle, 3 u red, vidiš. 8.55. Evo ti, odiš. Sad ćemo da čekamo. Danas ćemo loviti divlju svinju. Pogonom. Meso divlje svinje ostaje lovačkom udruženju Beograd. Ako bude neki vepar, trofej, može lovac da ga uzme, platit će ga po cenovniku lovačkog udruženja Beograd. Isključivo se lovi sačvaricama, i to znate, zbog bezbednosti. Lovit ćemo u dva dela. Lovit ćemo japanski cvet gore od Sergije i od Čenčarskog mosta. Ima nas 70, u dve grupe ćemo biti po 35. Tako, sastaćemo se tamo na jedno mesto i vidjet ćemo naše rezultate. Lovi se usput i šakal i lisica. Šakala ko streli dobit će nagradni lov sljedeće godine ovdje na ovom delu što određujemo za ljude koji su radili na kroz ovo društvo. Beogradsko lovište zahvata oko 40.000 hektara, ali je zbog ekspanzije divlje gradnje lovno produktivno manje od polovine te površine. Najviše divljih svinja u Pančevačkom ritu ima oko plavnih zona, kraj nasipa, u velikim šumskim kompleksima vrbe, topole, jasena i bagrenca. Stalno prisutne vrste su i srna, zec, fazan i poljska jarebica. Organizator hajke uvek unapred odredi koji će lovci dovesti pse. Njihovi zadaci su da podižu divljač i nalaze ranjene primjerke. Ovo je slovački kopov. Ovo je brak jazavčar, samo prerastao. Odlični kerovi za divlju svinju. Specijalizovani. Imaćemo valjda zadovoljstvo da nađu svinju. Sedamdeset učesnika hajke raspoređeno je u dve jednakobrojne grupe. Doček je postavljen u sredini, dok pogon ide sa dveju strana, prema centru. Strelci strpljivo iščekuju pojavljivanje svinja, dok odmorni psi sa mnogo elana pretražuju šikaru. Na nedovoljno preglednom terenu neophodan je maksimalan oprez, jer u grupnim lovovima brzopletost i nesmotrenost često dovode do nesreći. Psi su za kratko vreme podigli nekoliko svinja, ali iako one nisu mala meta, nije ih nimalo lako uzeti na nišan, a pogotovo pogoditi dok se u trku probijaju kroz ritski gustiš. Nisam vidio sam ovog jednog, mada su više danje još tri komada, ali ja te nisam vidio. Nisam, samo ovog jednog sam vidio, tu je prošao. Evo, vidite, kajeno ga dole. Dosta je gusto. Pa prilično je gusto i vrlo nezgodno za pucanje, ali ostaje. Ma, gotovi, nema. A treba malo imati sreće. O, mnogo sreće, mnogo, ne malo, nego mnogo. Mnogi lovci su ostali bez pucanja. E, to je to mnogo sreće i ništa više. We'll be right back.
okončanju prvog pogona, hajkaši se okupljaju na nasipu i idu na sljedeći teren. Iskusni i disciplinovani lovci ne moraju mnogo da se dogovaraju. I bez toga svako zna šta mu je činiti. Lovište je veliko i otvorenog tipa, pa divljač ima bezbroj mesta za skrivanje. Neki baš to najviše vole. Danas sam prvu priliku propustio svojim drugarima jer sam mislio da im je bolja meta, međutim ja sam sigurno mogao da ostrelim, ali zato eto, neko me video odozgo i dao mi je da ostrelim dve za redom, jednu za drugom. Prva svinja je bila na 25-30 metara, a druga na jedno 45-50 metara. Kao lovac dugogodišnji, ostrelio sam negde u oba dva udruženja oko 22 divlje svinje. Do danas, imamo još više dve, to je 24. Broj odstreljenih svinja nije jedino merilo uspeha hajke. Takav masovni lov uvek je dobra prilika za druženje, susrete starih prijatelja i razmenu iskustava. Na kraju obavezan je grupni snimak za uspomenu i sećanje do sljedećeg zajedničkog lova.